Ja sam Ljubiša Simović i gledam emisiju Lufting. Uvek kada mi to vreme dozvoli. Nedavno ste postali gradonačelnik Kraljeva i s obzirom da ste usko povezani sa umetnošću, šta dalje nameravate da uradite za naš grad u vezi umetnosti i nas mladih? Pa, da kažem nešto, kad je teško, onda je umetnost tu. Tu je kultura, tu je umetnost. Na kraju krajeva, ako ne možemo da se raspoložimo oko nekih banalnih ili nekih egzistencijalnih stvari, onda možemo malo da prizovemo u pomoć kulturu i umetnost, pa da na taj način dostignemo neku vedrije lice. I sasvim je sigurno da uz te neke ozbiljne stvari, navodno ozbiljne koje pokušavamo da radimo, sasvim sigurno ćemo iskoristiti i ovo sad dolazak leta i ovo predivno vreme i pojačat ćemo neke aktivnosti, intenzitet tih aktivnosti upravo vezano za mlade, jer oni su najzahvalniji konzumenti kulture i umetnosti, u svakom slučaju najbolje razumeju jezik kulture i umetnosti. Prvenstveno, naša ideja to je da učinimo grad živim u ovom vrućem letnjem periodu, koliko god to možemo, jer za kulturu nikad nije trebalo mnogo sredstava, a dobijalo se mnogo za malo sredstava. Tako da, eto, to su neke, da kažem, smernice, ideje. Iskoristit ćemo taj predivni grad koji imamo, ambijente koje imamo, iskoristit ćemo našu ljubav i odnos prema Ibru i prema obali. Sasvim sigurno to je jedno od najzahvalnijih mesta, naročito leti, i već smo u nekim dogovorima sa opet mladim ljudima za organizovanjem koncerata i sličnih nekih tema na otvorenom, koje će koliko toliko učiniti zanimljivim ovo vruće leto koje nam predstoji. Moju generaciju zovu generacijom izgubljenih. I zaista to je jedan veoma ružan epitet, pa iskreno se nadam da je ovo najava za niz manifestacija koje će se dešavati u našem gradu i nadam se da će te manifestacije uz vašu naravno pomoć i naše učešće pozitivno delovati kako na umetnost, tako i na nas mladi. Pa da vam kažem, nisam nikad čuo da takva jedna generacija prelepa i mlada i prepametna može biti generacijom izgubljenih. Lično mislim da ste vi generacija na koju se mi najviše oslanjamo i uvek se pretvaramo da vas ne vidimo, a u stvari ono što nam sledi, to ste vi. Iz tog razloga mi ćemo da se potrudimo da vam damo prostora da se nađete. Daćemo vam dovoljno prostora da potražite sebe, a ja lično mislim da vam to i ne treba, vi ćete sami sebi da stvarate bolje uslove i na kraju krajeva i nosit ćete i nas u buduće na bremenima.